Ajde, Mihajlo, reci sad šta imaš da kažeš. Vi gledate moj kanal. Mi sad putujemo u Francus. Ne Francus, nego Francus. Kako god. A, tako? Tamo putujemo. Pa ćemo... Snimat ćemo put, ali nećemo prosto cijel put. Pa će se lajkujte se, subscribeujte se. Subscribeujte se na moj kanal, ako ste novi, možete se lajkujte. Dobro, a reci mi sad šta radimo ovdje. Neka gužba. Ne stojimo zato što je gužba. Da, neka je gužba u pitanju. Tu je Hulk, moj prisan, ako ste niste čuli moj klip, pogledajte odmah. Čim ga nađete, ako ga nađete, super ste, vi samo ga ono pustite. Ja, majka, snimaš malo pa će.